Ovo je nešto zajebao. Možda regler. Je li on na ovu stranu bija pa? Je li ovaj koji smo mijenjali? Ko zna, ovaj je to taj. Ja tebi ova vida došla do... Dokle? Ali vidiš da ti je ovdje skrivljeno nešto. A treba kraće video onda. Nešto tu ne valja, on se grije dosta čak. Pa ne, isključim, ako se grije, kad stoji onda se grije, da. Demagnetizirat će se onda motor. Mora se vrtiti. Ajmo sad staviti da sve zajedno. Znači, taj se mijenjao. Ovaj se mijenjao bio. Viš da je ovaj udaren ovdje. A ko nije udaren? Koji nije? A nije, ovi su drugi dobri. Ovo me ovdje skrivljeno, dira mu gori ovaj. A nisam kraće vidu uzeti i sve. Ali dobro, zavojnice stoje, rotor se vrti. Sad možda tu kažeš da sve vide, možda one ne. Dobro i radi onda jedno. Sviđa. Ajde, ne mora raditi, okreni ga. Okreni ga da ne znam. Ne, razljam ti na. Da se pregrije, izgubit će motor. Ejš, ovi su svi hladni. Ovaj... Što je s tim motorom? Grije se, jel? Grije se više od ostalih i šteka. Aj pali. Čekaj. Ajde, sad svaki odreagira svoje. Znači, to je sad ovaj, jel? Sad ćemo ovaj drugi okrenuti. Sad ćemo treći. I sad ovaj upitnik. Onda sad malo sve nek se vrte, eventualno rashladi, kako bi se treba rasladiti, pa ćemo ih pogledati. Ajde.